Da biste videli snimak kako me prebijaju, morate da lajkujete stranicu, da šerujete stranicu, da ispadnete najveći kreten u životu i da budete najgluplji čovek u Srbiji. Znate o čemu pričam? Pričam o vestima koji su, evo, kao ovaj moj naslov, tipa taj i taj se razboleo, pročitajte ovo i nećete verovati o čemu se radi, bla bla bla, vi kliknete tu i ono, vremenska prognoza unutra, baba se usrala u gaće, fazon, otišla najveća legenda srpskog pozorišta, 3 tačke. Kliknete na vest, otvorite, otišla u Vrnjačku banju. Znači, to su te neke vesti koje nerviraju sve nas i ne samo te vesti, ajde, to su ljudi koji nemaju pare, ono, tata ne da za piće, pa onda kao prijavi se tamo i piše kao vesti za tu i tu stranicu i tako dalje. U stvari, obično govno stranica, o tome se radi. Znači, svako može da piše te gluposti kao neke online novine, kao žurnalistika. Nemaš ti veze s novinarstvom, niti sa žurnalistikom, ti si, ajde sad, neću da psujem. Znači, to su ljudi koji sede kući i nemaju pametnija posla i onda kao pišu vesti za neku i neku stranicu. Okej su oni, nema veze, oni to rade, lupam, primaju platu i šta ih briga za to, možda pišu što će. Ne, ja ne mogu da razumem ljude koji šeruju to, koji gledaju to, koji se pecaju na to. Znači, uđeš, moram da uđem kad vidim fazon, dajem primer, Gordan Kičić se 3 tačke. Šta znam šta se čovjek uradio, ne znam šta uradio. Kliknem na link, skinuo se go, ušao, okupao se. Eto, to su te vesti. Ali onda pogledam dole koliko ljudi su pregledali tu vest. Znači, pojma nemam, 10.000, 15.000, znači to ljudi masovno ulaze na te sajtove i ljudi su još gluplji. Ajde, okej, to, nema veze, znači ja su pecam na toj, verovatno i vi, tako neke vesti. Ali fazon, pogledajte ove 3 stvari koje leče rak. Ili, pogledajte ove 3 stvari i život više nikada neće da vam bude isti. I ljudi prvo ulaze to, šeruju to, ja ne mogu da shvatim te ljude, da li on ima taj čovjek koji to šeruje, da li on ima devojku, ženu, da li ima drugove, šta ima on, znači ja ne razumem te ljude koji to rade. Znači, okej su neke vesti, tipa ono kad ne znaš čemu se radi, tipa, fazon, naterate da pomisliš neko se ubio, ono nešto, ti klikneš ono drugačije, ali neke vesti tako neke banalne, tipa pogledajte šta je ovaj dečko uradio za samo 30 sekundi, pa gde me zabole šta radi za 30 sekundi, šta je uradio, popio vodu u WC, ne razumem. Znači, to su neke, ljudi se pecu na tako te falš vesti, tako te lažne, fazon, slika neka, pojma nemam koja, znači, jel pojma nemam, ajde, ne gledam to, kako ono, fora nešto seks na farmi, ili nešto kao fora, ubace neku sliku sa YouPorna, znači sa RedTube-a, ubace kao neku sliku, neka pronjava teška, i ti uđeš unutra, oni sede kao na farmi, kao pričaju nešto, kao piju kaficu, i to je kao ono. Znači, to su, znači, ne znam od koga uzimamo taj fazon za vesti, ali narod se masovno peca na to, masovno. Znači, najbolje je kad bi se dogovorili neki bojkot da napravimo, znači uopšte da ne ulazimo na te sajtove. Znači to su sajtovi za obmanjivanje i to su najveće gluposti na svetu. Fazon, pogledajte šta je ovaj dečko uradio za 30 sekundi sa samo jednim prstom. Ti uđeš tu, samo jednim prstom upalio sjelicu. To su gluposti najveće na svetu. Ljudi, bojkot tih gluposti, bojkot. Znači, mi Srbi nismo glupi, oni nas prave budalama, znači oni prave nas da mi budemo glupi, ali mi nismo glupi, trebamo da bojkotujemo takve sajtove, znači bojkotujemo, ne ulazimo i ti sajtovi propadaju jer nemaju sponzore i dole u rupu. Ajde, volim vas, Besni Gamer, vidimo se u sledećem klipu.